Bra, je to stvarno spavaš? Tek je 10 ujutro. Čekaj malo. Mislim 11 ujutro. Hajde ustaj. A još samo 5 minuta. Nisam spao cijelo. Dobro, da, ako hoćemo tako, vraćam se do brzinu. Vraćam se. Ajde ga probi. Hop. Au! Emre, što je bilo? Super, probudi se, tek je 11 ujutro. Hajde, za 2 sata nam počinje škola. Dobro, evo sad ću. Čekaj malo, pa. Emre me zeznu, tek je 19. Ne, on se samo šali. Dobro, završi. Ok, ja sam se spakova. Hajde i ti se spakuj pa da doručkamo. Dobro. Emre, šta za doručak? Za doručak nam je burek, jajanog i paradajz. Super, ja sam gladan. Poslije kad su završili doručak, dobro, hajdemo, ne smijemo zakasniti. Dobro, sačekamo, dobro sam tjelesni. Dobro, evo. Pa, kad će nam doći? Ja mislim da će uskoro. Da, ja isto mi. Pip, pip. Eno ga, super, je zakasnio. Gdje ću se držati? Kad su došli ispred škole. Pim! Au! Op! Pi! Au! Pa... Ipak ću ja malo da prohodam. Za 5 minuta nam počinje čas. 5 minuta jes, super. Samo imamo 2 časa danas. Kad završimo idemo kući. Prvi čas, matematika. Dobar dan, djeca. Dobar dan. Danas mi ćemo učiti neku formulu. Matematička formula. Kad su završili ovaj čas. Yes, super, cool. Doviđenja, doviđenja. Biologija. Dobar dan, djeca, dobar dan. Danas mi ćemo nešto pisati. Čas će nam samo trajati 10 minuta, ok? 11 minuta kasnije. Dobar, djeca, doviđenja, doviđenja. Druže, samo je bio 11 minuta. Samo čas biologije trebaju samo 11 minuta. Pa zašto smo mi preskočili 1 minutu? Nemam pojma. Moramo ići kući. Pa ćemo malo park pa ćemo kući, može? Može. Wii, ja se volim Julija na ljudi. Wii. Sad skačite. Bum, nisam se udario. Ja mislim da moram ići kući. Čekaj. Mami, papi mi nisu kući. Ni brat, ni sestra. I sada moram da povedem. Ne bi si imam ključeve. Dvadeset 9 ujutro. Tek je pola 10, moram na spavanje. Pa tako mi je bio dan. Sutra nemamo školu, odmaramo.